Evo nas u domaćinstvu gospodina Jelenkovića. Vidi se odmah, velika kuća, vidite da može da se živi od poljoprivrede. Kota Mile! Kako? Kote, brno. Obećao sam nešić da ću da... Kota ne volim, ali mora da idem da otakam vinok. Dobar dan. Pošto, dobar dan. Kako ste? Jako dobro. Hvala na pitanju. Može bolje, ali dobro, živimo. Pa dobro, životarimo. Ovo je mladi gospodin? Jeste, da. Životarimo. Životarimo ili životinjarimo? E, može jedno i drugo. Ne, životarimo. Biće bolje. Kad? Pa, za ove mlađe će bude bolje, mi stari. Ne bi rekao. Ne bi rekao. Mislite? No, nikad. Koliko godine imate? On. Ne, vi. 74. Jeste mu vi otac? Jeste. Svaka čast domaćinstvu. E, ovo je cilj. Zdravo, dečko, svaka čast. Ja sam Paunović i ti si u stvari pravi primjer onoga što mi želimo. Međutim, ja iskreno sumnjam, predsjedniče, da ovako vrednih mladih ljudi malo ima. Ajde, pitam prvo predsjednika. Pa, ja sam i malo pre rekao, znači, malo ih ima ko bi se prihvatio da radi poljoprivredu i stočarstvo. Hoćete ga predstaviti ovog dečka mladog, finog? Ovo je Vladica, njegov otac Siniša. Siniša. Jelenković. Znači, da, Jelenković. Da. Ima, ajde prvo vas da pitam. Vi ste pretpostavljeno sve ovo počeli. A šta fetu predali Vladici? Pa preko... Jeste, tako je. Tako je. Ja pomažem. Dobro, ali vi ste nekad vukli. Ali mislim, ja sam koordinator glavni. Mi tako je, vi ste šef, vi potpisujete. Ne može, ako treba za zatvor, ja ću. ne treba. Recite mi, vi ste počeli ovo gazdinstvo, je li tako? Ja. Kad? Pa koliko ima... Otac je krenuo prvo. Skoro 10 godina. Da. Skoro 10 godina. Je li trebalo hrabrost da... Vidim, napravljena lepa kuća. To je cilj, da mladi shvate da treba da budu... On je farmer, nije... Pa dobro, farmer, daleko od farmera, ali pa, eto, ne, trudimo se. Uvredljivo je za mlade da sa sela kad odu u grad da se vrate, da rade poljoprivredu. A od poljoprivrede može da se živi ako se radi ozbiljno. Je li tako? Pa može, pa ne možda se požalimo. Od toga živimo. Eto, je li ovo vaša kuća? Nisam bio ni u Francusku, ni u Nemačku, ni nigde. Znači, tu sam u Srbiji. S ovih 10 prsta? 10, evo to. Kad ustajete ujutru? Pa u 6. Dobro, Vladica sigurno rani. Ne. Pa tu isto 16. Ne. Kod nas je takva navika, znači u 6, ali radimo ceo dan. Koliko godina, kako ceo dan? Ručak, pa dok ne padne mrak. Pa da. Pa tako. Dobro. Od 6 do 6, ajde neka 7 bude. Od 6 do 7. Da. Reci mi, imate li osim Vladice još nekoga? Imam čerku. Čerku. Hoće li čerka da pomaže? Pa dobro, u nas je druga branža, ona je završila kulinarstvo i tako da ne znam. Suda de. Dobro, ali može da radi biznis sama kao kulinarstvo? Pa možda bi mogla što. Eto ideja. Ako je vuče želja i ako hoće da radi, neka radi. Hoće li tata da finansira? Prerada. Tamo posla. Dobro. Kako beše vaše ime i prezime? Jelenković. Koliko imate godine? 74. Najbolje godine. Pa najbolje. Najbolje godine. Prekjuče sam dobio poziv za vojsku. Tako je. Oni zovu. A recite... Nijedna vežba me nije izostavila. Pa, to je za domovinu. A recite mi, uspevate da radite koliko Vladica ili tu oko njega, to mi rekao ste malo. Vladica više uče. Pa dobro, on je mlađi, treba više da radi. Ja pobažem ovako, ali radimo obojica, nema problema. Vladica, ja sam rekao na početku, da si ti pravi primjer i kad bi mladi, kao ti, radili ovako, imali bi ovakve kuće, ne bi, kako je rekao malo pre predsjednik, ne bi uveče, ne bi noću išli po kafićima, nego bi želili da rade. Kad si ti odlučio, je li tata naredio ili si ti želeo da budeš farmer? Pa ostali smo na selu, nema šta da radimo drugo. Jesi radio nekad u nekoj firmi? Ne, nikad. Kad si počeo da budeš u statu, da radiš poljoprivredu? Pa od malih, od 10 godina što kažem. Od kako znaš za sebe? Od kako znam za sebe. I sad si preuzeo ti? Sve na mene ide. Da. Dobro, budimo se u 6.
Da. I šta tokom dana? Pa sve, muzemo krave, namirljujemo, sve tako, ceo dan. Čime se bavite? Stočarstvom? Stočarstvom, krvarstvom. E, to je suština. Da, predsjednik je malo pre rekao da izvorci svaštare. Pa da. Od toga nema mnogo. Ima za kuću i za pijaca, ali da. To su sitne, da tako kažem, sitne pare. Ovde, ako se dobro radi, ako država će pomogne, pa grad subvencijama pomaže. Pomaži sa subvencije, sarađujemo. Ti sigurno registrovao domaćinstvo? Da, da. Je li ima neke koriste od države za sada? Pa ima. Šta dobijate od njih? Pa ima premije za krave, za mehanizaciju, ovo što uzijemo, povraćaj. Kupimo Bravo. Novu mašinu, vrati malo opština. Da. Tako da... Grad daje subvencije? Da, da. Jesi zadovoljan? Da, da, zadovoljan. Za sad sam zadovoljan. Dobro, sad ću da te pitam. Vidim ovde, sve deluje domaćinski. Da, da. Šta ima od stoke? Pa imam tu 13 krave. Bravo. Je samo krave, ovce? Samo krave, neka samo smo i ovci imali, 160 smo čuvali dok je bio deda. Uh-huh. A sad to sad više jesi nema. Uspio da napraviš sve okrug? Krava je, meso, mleko, pa, tržište? Mleko. Mleko. I gde ide mleko? Kirko Krupac, njemu daje. Njemu daješ? Za sad smo zadovoljni sa isplatu. Da. 15 dana plaća, redovno. Telad, jel ima? Telad ima, muška idu za prodaju, a ženska ostavljamo za domazluk. Aha, a prodajete? Da, na nakupci ovi što dolaze sa strane. Nakupci dolaze i na tvoju muku zarađuju pa. A, tako. Dobro, nešto čačkate, pretpostavljam, i povrće. Pa ima za nas u proizvodnju samo. Samo za vas? Samo za nas. Šta od zemlje imate, gde krave idu da na pašu? Na pašu ne, samo na... Tu? Sve smo a od zemlje nešto, jel ima? Pa ima. Obrađujete zemlju, 30. Šta radite tamo? Kukuruz, pšenica. A to je više za... Za krave. Dobro, se može ovako vrajice? Pa može da se vidi. Jesi zadovoljen? Zadovoljen. Porodica? Jel imaš porodicu ili još nemam porodicu. Pa mlaci, koliko imaš godina? 36. Dobro, sad će. Tata, moramo snaju da pravimo. Da tražimo snaju. Ovako vredan čovjek koji lepo radi. One traže neke mangupe umjesto da dođu domaćina. Imali tu preko 30 koji smo neženjeni u selu. U izvoru? Da, da. To je problem, a? Pa problem. Dobro, šta imate? Traktor? Traktor, jedan, drugi. Dva traktora. Sad treba da stigne malo veći. Jel tako? Kupuješ je to? A ovo si laža? Ovo sad doterujem pa malo menjam tako za krave. Aha, ne a ovo, laža, ovo šta je? Ovo je balirka. Balirka. Pres. Dobro. Ovo su za mleko, jel' tako? Da, da, kante za mleko. A, jel' praviš sir malo ili ne? Ne. Ne, neću da se bakćeš. Pa, ranije smo i to radili, ali to... Ajmo da mi pokažeš glavnu proizvodnju. Halu, pogon. Malo kokoške, malo svinje. Kokoške, obavezno, ovo da. Koliko ima kokošaka? To ima tu. Tu ima i za jaja i za ručak? Da, da. Za svoju? Da, da. Neka svinja? Pa ima. A ovo što si odvojio ove bele ovde? To su ovi tovni. A to su tovni. Dobro. To je naša proizvodnja cela tu. Domaćine, kad ste vi počeli, koliko ste imali ovo krava? A kad sam ja počeo, mi smo prečuvali ovce dok je bio otac živ. Imali smo negde oko 150 brava, od 130 do 150 smo zakričali. Pa kad je on nestao, da nema ovčari, nema ovo su ljudi pokvarili. Bože, dragi, priča da je po 50.000, neće neko da čuva. Tako je, tako je. I onda smo mi prešli na ovo. Znači, ovo je... Šta je bolje, ovo ili ovce? Gde je veća muka? Muka i tamo i tamo. Ma i tamo i vamo, ali ovo je vezan. Pa nahranimo, pa idemo da radimo. A ono treba svaki dan da bude obavezan, jedan i ne može u to. E sad izvinite, moram gazdu. Ko je gazda? Vi ili on? Lajce gazde, ste predali što? Ma gazde smo svi kad ima pare, ali kad nema, onda smo na drljama. Onda svi radimo. Onda svi radimo. Lajce, ajmo da... Ovo su... Ja nemam pojma, međutim, krave lepo izgledaju. Ovo su sve junice ovde. Čiste, sređene. Da, da. Krave. Ovo su dvojke. Pre neki dan. Opa, bravo! Brzanci, ovo im je majka. A kuca da, pored njih tu? A koja im je majka? Evo ovo što je živo. Ovo što je gleda. Imate... Ovo mi postavljamo podmladak, tako, razumiš? Jer sad pričam na Mile, malo zakasali smo s veterinarsku.
Daj kažete šta da ih jurimo. Pa ne da kažem, ne zainteresovanost kako treba. Ne radi se baš onako kako treba da se radi. A plaćamo. Opa, i na kraju šta neće da dođu, šta? Ne, dolazi. Pa dolazi. Svakako, nego šta? Nego u pitanje je kad se leči krava, mislim, kad nešto bude. I na kraju ispadne da mučak i mora da prodaješ kravu, a tu kravu kad treba da prodaš, ti prodaš u bescenje. A, u cenu. Nakupci, kupci, da, da. Sve to se... U cenu. U cena. Dobro, znači, ucena. Ovo su dvojke. Da. A ima li svaka krava ime neko? Pa ima. Svaka krava ima ime. Kako se zove ova gospođa? Milka. Milka. Milka otelila... Dve ženske. Dve ženske. Dvojčice. Dobro, ajmo dalje. Ima štano još ona tri komada ženske. Ima to je sve za domazluk. Sve za domazluk. Znači, to ćete čuvati. Da, da. Ovo su koliko tu ima? Tri. Tri. Svaka časta. Ko im je majka? To je Vida. To je Vida. Već ima ime. Da, da. Bravo. A iza Vida koje... Eno ih. A čekaj, druže se koke i... Da, da, ono je matu mušica da ti ga bude. Jel tako? To je čistač mušica. A ko je... Ima tu jedan beli pevac, on je strahota za te stare. Ona legnu tu, a on... On im čisti muve. Da, da. Ceo dan čisti. Bravo. A ko je majka Vidi? Vidi li? Aha. Kamo je? Prodata je. A, prodata. E, ostala bez majke. Dobro. E šta sad, 10 sati, šta je po redu kod njih? Da pa sad su namirene i to je sad čeka podne tamo. Tek u podne sat. Ponovo? Da. Šta im dajete? U jedan sat. Silažu seno, pojmo vodu i to je. Dobro, su mirne. Mirne, prave su mirne. Svaka čast. Radimo. Svaka čast, alalver. Dobro. Ne volimo blefiranje, ne volimo krađu, ne volimo laž, ne volimo to. Nema to. Ko to radi nikad... U se i u svoje kljuse. Tako je na... Pa, koliko ima to. Ko to radi na kratko, vi ste krenuli. Tako je. I koliko vladi se, znači, od 10. godine, sad imaš 36. Ovo će biti dobra reklama da neka od devojaka ti pokuca na vrat. Pa, treba bi da dođe... Evo ti ruka da se, da se živi zdravo. Da se od celošti imaju, ne sve pobegaš u grad. Gledaj kakvu kuću, čoveče, da bude gazdarica. Ma da. A? Kako da ne. Ali naši teško devojke... Sad. Teško je da dolaže nidba, neće niko na selo. Neće na selo, pa nije ovo selo. Ovo je pa ovo je prigrad. Ali ajde, dokaži ti njima. Nikako. 3 kilometra nema... Nikako. Ja tvrdim koja bude ovo gledala, kuca na vrata. Daj, pa ćemo... Daj Bože, zovite ali me sumlja. Za kuma. Neće, ne znam. Zoveš me za kuma? Da. Tebi je, ja mislim da je tebi jako jasno šta sve je danas omladina, šta je... Sve mi je jasno, zato sam i pokrenuo ovo. Evo je seka. Majka. A, majka. A, gospođa. Evo, to je gospođa. Ovo je glavni šef. Neka oni pričaju šta hoće. Ja zovem. Ali vi ste glavni šef. Direktor. Dobar dan. Od toga živimo. Jel vi dobar potpisujete, odobravate? Sve, sve šta treba. Spremate hranu? Sve, sve. Hmm? Sve. Kad ogladne, kad rade ceo dan mora? Pa mora, kad dosuni u polje, onda sam ja ovde. Da, sad me interesuje, osim domaćinstva, vaša uloga ovde, da pripomognete vladici kad treba. Jel tako? Pa to mi je posao, svaki jel tako? Dan. Šta, recimo, vi kao, ove naše gospođe u gradu, to ne bi tele, vi šta radite ovde? Da ih ne uvredim. Pa ovo pomažem u štalu, pa onda sređujem tamo šta treba, da li je ručak ili rad u kući, sve su to. Ovo će biti radimo. Dobra reklama, kad vladicu oženimo, uzimajte me za kuma, hoće, evo ruk. Pa neće samo da ga oženimo. Neće mlade u selo, neće da rade. Pa hoće budu gospođe da ih neko finansira. Pa, ajde da ne izvine, pričam. Ona je iz Novomalu. Znači, Novomalka? Ona je građanka. Ali, da, ali ste videli... Ne, moj cilj, reportaža, odnosno vladica, čuješ, dođe vam, reportaža, to je projektno finansiranje kod opštine, kod grada. Se zove jedna cipela u gradu, a druga u selu. E, takvi ne mogu da uspeju, jel tako? Vladica je skinuo obe cipele i stavio u izvor. Jeste. Jel tako? Jeste. I vi ste iz Nove Male došli... Došla sam u selo, pa nije ovde. I niste zažalili? Pa nije težak. Nije stid, ko radi nema stid, ko radi pošteno nema stid. Da, da. I Vladica nije uvredljivo poljoprivrednik. Vladica je farmer. Evo, dragi gledalci, ovaj je farmer Vladica. Svaka čast. Dođi da vidiš tamo gde radimo silažu, šta radimo? Dođi da vidimo. Ajde, ajde. A nisam vas pitao kako se zovete? Biljana. A kama je ćera?
Eno je tu, jer, tu je i ona. Jel ona hoće nešto da radi u Ladici ili... Pa radi, ha? Radi. Pomaže. Pa pomaže joj. Ne, teške poslove, sigurno ne. Da, pomaže joj više. Dobro, ona više vam. Da, da. Jel ona, djak, šta je? Završila je višu kulinarski tehnički. Da, opet radi negdje ili... A, još uvijek ne radi. Pa evo, hotel ima... Pa, preko bilo je prešla, pa ću da vidimo. Dobro. Kad izađe. Ajmo da vidimo, šta treba da vidimo, si lažu? Da, da smo pravili. Svaka čas. Evo je kulinarka, ona se igra s mačkom. Da. Može, ovaj, tebe ne te stikaju. Devojčice, čao. Bravo. A? Samo mladi. Gde idemo, gazda? Kakva porodica, svaka čast. Pa naša je porodica čuvena. Svaka čast. Moja deda bio u svoje vreme trgovac, za stoku je kupovao. Pa da. Čuveni vlada. Ma nema krv. Čuveni vlada Dojnin iz Izbor. Je bio. Vi, kako je prekor vaše porodice? Dojnini. Pazi, ma, Dojna. Dojna. Pazi na ovo. Dojnini, šta znači Dojna? Pa tako su i zvali gore kad su bili u... A šta će ove stare gume, služe za... Sto smo pritiskli silažu gore. Sto pritiskamo mi silažu. A, ovo je... To je detelina, ovo je slama. Slama, ovo je malo detelina. Ovo je, to je detelina i ono je detelina. Da. Ja nemam pojma, ali ovo znam da je slama. Tu je silaža ispod guma. To je silaža ispod gume. Svaka čast. I to čuvate kad zatreba? Pa to... Ja, to za zimu ili... Da, pa i za zimu i sadi. Mi, kad pravimo silažu, znači pravimo od godinu do godinu, da imamo hranu uvijek, po jedan obrok svaki dan. Definitivno postavim sad ono glavno pitanje. Šta je problem da tvoji vršnjaci neće da budu ti? Pa neki na selu ne ostaju, evo se bežu u grad. U grad njim bolje nego na selu, a u selu je bolje nego u gradu da žive. Apsolutno. Prvo što, ako hoće da rade, mogu da zarade. Propale grdne firme, pa, oni gluvare, ništa ne rade. Da. Ne rade ništa. Ništa ne rade. Samo puše, što kažu ti, drogiru se po kafići, ceo dan, celu noć i to nema. Nemaju ideju, nemaju želju, neće da rade. Neće. Da ih ne vređamo, ali... Ne. Evo, je li ima još neki primjer u Izvoru kao ti ili... Pa možda ima tu još neki... Mali smo. Ne, pa ima još jedno. Moj cilj je da... Ali mali, nema. Za vas nema. Matori ne, nego moj čisti cilj je da se mladi vraćaju. Čist nema. Mislim ga, mladi nema. Da. Jedini on. Vladice jedini. Ima stariji malo. Vladice, stariji generacije. Pružam ti ruku i javi mi kad se javi prva devojka. Važi.